Uloga i značaj medija u našoj zemlji nikada nije bila važnija od početka 21. veka, kao tokom epidemije koronavirusa i vanrednog stanja. Radiotelevizija Kragujevac sa svega 30 zaposlenih je tokom 52 dana vanrednog stanja konstantno 24 sata informisala građane o situaciji na terenu, epidemiji COVID-19 u Kragujevcu, Šumadiji i čitavoj Srbiji. Emitovali smo više od 500 rubrika u okviru informativnog programa, uradili preko 30 spotova na temu COVID-19 i na desetine specijalizovanih emisija u kojima su građani Šumadije redovno obaveštavani kako grad funkcioniše u uslovima zabrane kretanja i vanrednog stanja. Nije mi prvi put da se nađem u ovakvoj situaciji, ne baš ovakvoj, ali sličnoj, pošto sam ja već 30 godina u televiziji Kragujevac. Znači, prošla sam i bombardovanje i svega je bilo, ali moram da priznam da nas je ova nova situacija sa COVID-om ipak malo na početku uplašila. Bilo je straha jer je ipak nešto nepoznato, niko od nas to nije očekivao. Ali smo se vrlo brzo reorganizovali, počeli da radimo po grupama kakve su i bile preporuke. Jedne druge smo podržavali, bodrile, nije bilo straha već posle nedelju dana čini mi se da smo se uhodali. Stizali smo sve da odradimo, jako smo ostali po ceo dan, nije nam nešto čak ni bilo teško. Naučili smo da funkcionišemo u takvim situacijama, naše ekipe su stizale svuda gde je trebalo, znali smo da moramo jer nam je to cilj, da izveštavamo, da stignemo prvi, da to bude pravovremeno i nadam se da smo u tome i uspeli. Gledaoci RTK imali su priliku da vide kako žive Kragujevčani u celom svetu, kako se druge države suočavaju sa novim virusom, ali i prate obraćanja epidemiologa i zdravstvenih radnika. Poseta sajtu Radiotelevizije Kragujevac, koji se ažurira neprekidno, u rekordnom roku je porasla za čak 100.000, a u jednom trenutku se i utrostručila. Pa moram da kažem da nije baš bilo lako raditi u vreme vanrednog stanja jer je to podrazumevalo našu dodatnu angažovanost jer smo bili na izvoru informacija. Jedna vest je sustizala drugu, sve je to trebalo da bude na sajtu Radio Televizije Kragujevac. Trudili smo se da sajt bude uvek ažuriran novim informacijama, a u prilog tome govori činjenica da smo imali tri puta veću posetu sajtu nego inače. Bili smo na terenu ispred svih zdravstvenih ustanova, u kriznom štabu, kol centrima sa volonterima, u apotekama, sa pripadnicima policije, prenosili atmosferu sa gradskih ulica tokom policijskog časa, snimali dezinfekciju objekata, razgovarali sa taksistima koji su prevozili zdravstvene radnike, dostavljačima hrane, poštarima, izveštavali iz trgovina svaki put kada su penzioneri bili u kupovini. Beležili smo i donacije, prvu izradu vizira i maske u Kragujevcu, pratili situaciju u svim opštinama u Šumadiji, izbegavajući senzacionalističke izjave koje mogu doprineti širenju dezinformacija. Mi smo radili tokom trajanja vanrednog stanja, gledaoci to znaju, družili su se sa nama svakoga dana. Dešavalo se, na primjer, da nam stižu vesti i u 5 do 7. Ono što je zanimljivo je da se hronika u normalnim nekim okolnostima završava oko 6 sati. Nama se dešavalo da je završavamo baš u 5 do 7, što je neprihvatljivo i za redakciju i za nas novinare i za režiju, naravno. Stalno su nam stizale nove vesti, mi smo se trudili eto, da obaveštavamo narod svakodnevno. Zaposleni u Radioteleviziji Kragujevac su tokom epidemije koronavirusa neprekidno izveštavali u interesu građana, radeći proteklih meseci u stresnim okolnostima i preko svojih kapaciteta. Iz vanrednog stanja izlazimo sa znatno većom publikom i uverenju da sve što radimo ima smisla, ali da naš doprinos i rad građani i stručna javnost prepoznaju i vrednuju.